U Paraćinu je na 8 mesta dozvoljena prodaja pirotehničkih sredstava pred Novu godinu. Reč je o tipskim radnjama i licima koja imaju licencu za to, ali je uprkos kontrolisanom prometu uvek potrebna pojačana doza opreza. S tim u vezi Opštinski savet za bezbednost uputio je još jedan apel građanima o rizicima koji sobom nosi neovlašćena prodaja, ali i upotreba pirotehnike. Prethodnih dana smo imali pojačanu kontrolu prodaje pirotehničkih sredstava, kako na tezgama gde je zabranjeno, a takođe i po radnjama gde je jedino dozvoljena prodaja sredstava, i vidimo prve rezultate da zaista manje ima uznemiravanje javnosti, bacanje petardi na ulicama, manje ima i povrede kod maloletnika koji najčešće se i povređuju. I ovom prilikom, s obzirom da je sada još jedan dan pred Novu godinu, da očekujemo i veći stepen ugrožanja bezbednosti, apelujem prvenstveno na roditelje da obrate dodatnu pažnju prema svojoj deci, jer je i zabranjeno, samim time i kažnjivo, kupovina i bacanje pirotehničkih sredstava od strane maloletnika, onih koji imaju veće punjenje, to su pirotehnička sredstva druge kategorije, mogu deca da kupuju samo ono koje su prve kategorije, koje su bezopasna, tako da ih zaista molim da ne kupuju svoje deci i da ne dozvoljavaju deci da bacaju petarde, jer najčešće tako dolazi i do povređivanja. Takođe, apelujem i na sve građane da se za vreme proslave Nove godine uzraže od pucanja, od korišćenja vatrenog oružja, što je takođe uobičajeno u našem narodu, jer to u velikoj meri ugrožava bezbednost svih građana, a i samih onih koji koriste vatreno oružje. Takođe, apel Saveta za bezbednost se odnosi i na pojačan oprez u saobraćaju. Još jedan veoma bitan apel, vidimo da su takvi vremenski uslovi, da su ulice i klizave, čiste su ulice, ali nikada nije moguće do kraja očistiti da bude u potpunosti bezbedno za saobraćaj, zato je potrebna dodatna pažnja, naročito kada se slavi Nova godina, kada se dodatno popije, svi oni koji piju, ja ih ovom prilikom i molim i pozivam, nemojte da sedate za volan, neka neko od vaših najbližih odveze vas kući ili uzmite taksi ili na drugi način, nemojte pijeni pod dejstvom alkohola da sedate za volan, to u mnogo velikoj meri povećava ugrožanje bezbednosti i za samog vozača i za njegove putnike, to su obično neki najmiliji, a i za sve građane naše opštine. Poručio je Dalibor Mitić, predsednik Opštinskog saveta za bezbednost u oči predstojećih praznika.